did you find a way to run from the city of the sun? You could have stayed, it's only over when the day is done. I never knew you was a runner, yeah. I mistook you for a son. It don't matter what we think when it's all over, 'cause this is our last chance to leave it all behind. Raise your voice and raise your power, yeah. This is our last chance to leave it all behind. Raise your voice and raise your power, yeah. Ćao ljudi, dobrodošli u Old School Show. Tu smo sa Luka Starom, Džicerom, Brown Poesom i majstorom, guruom za lični razvoj. Hvala Obi, ako bi to tako nazvali, svakako imponuje i zadovoljstvo mi je da dođemo ovde da ćaskamo, ne samo u onom sportskom okruženju, nego malo i ovako da se podržimo i ispričamo lepo. Nego šta. Mi se znamo dosta dugo. Prvo takmičenje koje sam ja radio bilo je protiv Luke. Radili smo... To je bilo 2010. 2010, da, tako. Ja sam krenuo trener 2010. U januaru, u junu, mislim da smo tad radili prvo takmičenje, da. Ne znam, i te je bilo, meni je bilo prvo. Nije bilo prvo, meni je bilo drugo takmičenje, ali ili je možda bio prvi turnir, a svako nije bila prva borba s tobom, tako da ono i duže sam malo trenirao. Mi smo u svoje vremeno trenirali petkom grappling. Ja sam tad trenirao kao 2,5 godine i mi smo petkom trenirali grappling i onda mi je to bilo kao strava, tad je kao sport postao zanimljiv. Bukvalno mislim da te godine je bio prvi ADCC organizovan u Srbiji kao lokalno. To je Lata organizovao. Da. Mislim su Lata je bio baš organizator. Ti si kod njega... Trenirao, jest. Jako će osjeti kod Late. To. Moram se pohvalim, nije me završio, sve ostale protivnike je završio, jedno sam ja odradio nerešeno sa njim. Ovdje je bio nezgodan od starta skopče ja nisam uspio armbar da počupam, još je onako lenki i podlaktice i ruke, baš je bilo zeznuto, tako da lepo si me isfrustrirao. Dao sam sve od sebe, ali bilo je kako je bilo. Top. Ništa Luka, znamo se neko vreme, pametan si lik, otkud ti u jiu-jitsu, kako si ušao u ovaj sport? Što tako jako, kako se zove, pa šta bih rekao, moj ulazak u borenje, generalno kao jiu-jitsu je došla kao proizvod mog zaljubljeništva u onako, recimo borilačke veštine i sve to, to apsolutno je bizarna priča, znači, u tom trenutku sam ja bio neki, 6. razred osnovne škole, pikao sam igrice, bio štreber, išao na takmičenje iz matematike i to. I, kako se zove, išao sam na ferku posle škole s jednim likom, Bog da mu dušu prosti, dečko je imao neku retku bolest i preminuo je posle toga, što je apsurdno, ja bih mu se sad zahvalio što me uveo u svet sporta, ali apsurdno je, totalno, dečko je preminuo posle 5, 6, 7 godina, ne znam nijakoliko, i izašao sam ja s njim na ferku posle škole i tu me dečko, onako lepo je bilo, nešto tu razmlatio, bila lepa kombinacija, šta je to bilo, oko, znači neki zadnji direkt iz eskivaže, oko, nos, brada, i tu me bacio na pod i to sam bio u fazonu, kao okej, kao embarrassed na jednom finom nivou, onako pred celom školom, i onda sam bio u fazonu, lepo se tu poklopilo, još me keva spredala, sine, samo sediš za kompom, širi su ti bokovi od ramena, mora neki sport da kreneš, i tu sam krenuo onda kod Ćose, bukvalno, oko 13. godine, tamo na početku, sećam se bio neki 8. 9. september 2000, to je već bila, mislim, 2007. godine, tako nešto.
2006. I to je to. Tada je počelo sve i onda je posle toga kako mi udaranje u glavu nije bilo kao prva opcija u životu. U smislu, u jednom trenutku sam shvatio kao ono, to makljanje, sav taj, mene MMA ložio, ali sam bio u fazonu, ajde batali ovo, kao daj, ono, imaš neke druge stvari da radiš u životu. Jer ja mnogo poštujem MMA i u fazonu sam ono, ljudi koji to rade i koji ono, treniraju ceo život da bi se tukli s nekim ono, do iznemoglosti. Meni je to stvarno ono, kapa dole, ali ono, ako ne radim samo to, definitivno neće mi biti jedini fokus. I tako je sve nešto i krenulo. Posle sam pravi neku malu i pauzu od sporta i onda sam poslednjih 7 godina sam onako baš posvećen grapplingu. Ono, grappling mi je osnovna okupacija u tom sportskom kontekstu. Ono, kimono sam izbacio jer mi je grappling atraktivniji došao i to je to. Da, realno, svi smo bataljali kimono vremenom. Pa dobro, moja priča je dosta slična. Ja sam... Isto me privlačio MMA, ali kao klinac uvek sam trenirao neke grupne sportove kao što je basket, jer su uvek slali na basket jer si visoko, ovo, ono. Sa loptom. Pa nepotrebno. Da. Šta će nam lopta, da se bijemo? Pa to, i moji nisu nešto ni bili previše zagrejeni da ja treniram borilačke sportove. Tako da, ja sam samo inicijativno kad sam krenuo u srednju, treniram kick i trenirao sam jedno vreme. Problem je uvek bio što sam bio dosta krut u kukovima, nisam bio fleksibilan i to mi nekako nije ležalo. Ok, volao sam ja da boksujem, ali kikovi su mi... Da, ne možeš da pustiš šut iz... Pa da, teško mi bilo rotiram da otvorim kukove i sve to. Ja bih ga snimao neke lične predispozicije. I u jednom trenutku, jedan drugar je krenuo trenira na brazilsku jiu-jitsu, on mi je pokazao Amerikanu. Stara, dobro. Da, u to vreme jiu-jitsu počela da postaje sve popularnija i bilo je kao neka ono mistična veština koju niko nije znao šta je i to. I on mi je to pokazao, ja sam bio poslovno, pa dobro, kako se odbraniti od ovog zla? I on je rekao, pa dođi i treniraj. Ja rekao, prodati priču. Ja rekao, važi, doći ću. U to vreme već su ljudi krenuli da treniraju, Uroš Domanović išao sa mnom u srednju i on je krenuo trenirati na jiu-jitsu. Ja sam tipa 6 meseci pošto on krenuo i ja sam krenuo, jer me taj drugar nagovorio, a imao sam i situaciju u istom tom vremenskom periodu da sam sparingovao s jednim judistom, kao igrali smo se u školskom dvorištu i kao sparingovali smo se, ali bez udaraca u glavu. I ja sam ništa, džuskao oko njega i udarao ga u rame i on je samo zatvorio distancu, bacio me na pod, popeo se na mene i podigao u ruku, ja sam bio u fazonu, okej. Nešto mi fali ovdje. Okej, da, pobedio se. Sve mi jasno i shvatio sam da, iako sam visok, distanca mi je prednost, ali problem je ako neko zatvori distancu, tu već nastaje neka klaustrofobija, jer jednostavno ne poznajem taj deo borbe. Da. Tako da uvek sam išao tom nekom logikom da se suočem sa svojim slabostima i strahovima. I to sam i u toj situaciji uradio, tako da sam krenuo treniram sa ovim drugarom brazilsku jiu-jitsu kod Late. Tad se to zvao klub Despot Stefan, taj drugar je Marko Jokić, on me nagovorio da krenem. A ovaj drugar što me izbacao, to je Stefan Cimović, on je bio judista u to vreme i bio je dobar grappler, da. Top. A trenirate ljudi sad? Pa ne. Ali dobra stvar što su tebe uveli, da, navukli. to. Tako da, jako lepo iskustvo. Mislim, dobro je bilo imati te ljude oko sebe i shvatiti koliko nemaš sposobnost borbe u nekom segmentu. Da, top. Nama je, mislim, sve znaš kakve su to bila vremena, tad je blue belt bio black belt. Tako je. Miko Ćosa, to je bio jedan poseban cirkus, ali zahvalan sam, pozdrav za Ćosu, veliki. Zahvalan sam na svemu što smo lepo smo se mlatili, znaš, i to te na početku onako očvrsne i razvije taj baš borilački mentalitet i onda je posle sve tu lako, onda, mislim, ako ostaneš samo na tome nije dobro, ali kad počneš onako tehnički da evoluiraš, bude baš strava i onako ispostavilo se da je Bog imao lepe planove kako me slao sa mesta na mesto. Tako da, sad evo nas ovde treniramo za Next ADCC u Pioniru. 2. novembar.
As you said, tako će i biti, da. Idemo prvo ADCC u Pioniru, pa onda Trials. Ako Bog da, Trials isto u Pioniru. Ako pozdrav za Brkića i ekipu da dovedemo Trials u Srbiju, to bi bilo baš strava. To bi bilo baš strava, ono. Kad smo bili u Zagrebu, bilo je, ono, ne znam, ja ništa nisam izlazio veće van Srbije, to mi je bilo prvo veće takmičenje. Pa ja sam bio na Trialsu 2018. Ja i otac smo se takmičili. Da. To je bilo isto lepo iskustvo. Top, da. Tad je, to je strava. Meni je recimo dosta bio, drugačiji mi je bio onako taktički deo. Borci mnogo pristupaju, onako svi su mnogo iskalkulisaniji nego što sam ja ikada pre se susretao na takmičenju. Ovde ti je, mislim, na lokalnom nivou dođeš i rokate i šta bude. A tamo mi je baš onako bio lep iskorak da vidim ljudi koliko se onako bore se za prednost, a kamoli 2 poena, znaš. Jest. To mi je baš bio iskorak i lepo za promeniti mindset. Da, pa definitivno je viši nivo, ali opet shvatiš da nije ništa nedostižno. Da sve to ljudi kao i ti, kao i ja, da samo jednostavno treba da se dobro spremimo, da treniramo i da možemo napraviti rezultat. Tako je. I naravno da se pazimo povreda. Tako je. Jer 50% uspeha je samo ne biti povređen. Pa bukvalno, jer onda imaš taj kontinuitet i to je dobra tema, skroz, bukvalno sad kad si nagruvo staž i godine na tatami, obojica već koliko je to, preko 15 godina, onda sad ti je više da budeš zdrav, da se osjećaš dobro i pa kao juče što smo odradili, bukvalno sam juče se razmišljao da li da nađem na trening, onda je bio super tehnički trening, zamislio smo uzeli da se ubijemo, izlomili bi se ko pruće, ali da, i to je neka valjda mudrost, iskustvo. Tako je, češće treba raditi treninge potpuno tehničkog karaktera, samo da razmenjujemo tehnike, da drillujemo, jer ne može telo da izdrži sad 6 puta, 7 puta nedeljno ovaj sport koji uopšte nije lagan, pogotovo se rade 100% sparinzi, vremenom i kako godine prolaze sve više, osjeća se teret na kičmi, na šakama. Pa na svim zglobovima. Na svim zglobovima, da. Ali ovo što si pomenuo, znači, bukvalno, mene su povrede naučile da zaista na nekom dubljem psihološkom nivou napredujem kad je jiu-jitsu u pitanju, jer da se nisam povređivao, ja iskreno ne pamtim kad sam 100% radio na treningu, na burstove, na momente od 10, 15, 20 sekundi se uključim skroz, gledam da ne prelazim 60-70%. Jer bukvalno mi je tu najveći mi je development, min-max, da sa što manje eforta napravim što bolje rezultat, makar i ne uspeo, znaš. Jer, apsurdno, ali povrede su me naučile da onako neku tehničku efikasnost dižem na novi nivo, znaš. Jer onda u fazonu, kao znaš da možeš, kao borba je ozbiljno takmičenje i nešto slično, ali ne moraš, to ti je veći hendikep na nivou treninga nego što ti je prednost, bolje sa hendikepom stalno raditi. I to mi je nekako mindset mnogo pomerilo u tehničkom smislu, tako da sam koliko sam zahvalan na tome, mislim, naravno, povrede su same po sebi bez veze, ali i nisu zapravo ako nešto iz njih izvučeš, a deluje mi da su mi mnogo pomogle. Tako da, to je isto tema na mestu. Svakako, da. Definitivno što kažeš, ako si povređen, ne znači da si potpuno van igre. Onda dolazi sljedeći plan, rehabilitacija, i radiš stvari koje možda radiš na treningu. Jer čak tu možeš još više kvantno da napreduješ i da eksplodiraš tehnički kada stvarno moraš da budeš, nije da moraš, ali tražiti telo da budeš pažljiviji, da budeš, često radiš sa ženama, početnicima i tako, onda to bude mnogo onako obazrivije, onda razvijaš bolji osjećaj i uglove i to. To je meni bar recimo bilo strava. Jeste, svakako. Mnogo je bitan taj mentalitet kako se oporaviti od povrede, jer toliko sam puta čuo od ljudi da su bili super u nekom sportu, ali eto onda su imali neku katastrofalnu povredu. Tako je. Ili se naukao na gudru ili je nešto polomio pa se nije vratio. Da. I onda tako to bio obično s velikim talentima. Meni je to strava priča. U tom kontekstu nikad
nisam sebe percipirao kao da sam talentovan za bilo šta od sporta, čak ni za borenje, ali sam više stava ako iskreno nešto te zanima i ako te interesuje, a onda s druge strane ako si dovoljno istrajan u tome da samo prosto to prihvataš kakve god da su okolnosti, ti cepaš i uvek se tu negde i iznedre okolnosti da odu u tvoju korist kad tad, Tako je. Pa mi posle 15 godina jiu-jitsu imali smo mnogo katastrofalnih povreda, ali opet evo nas tu smo i dalje guramo dalje. Tako je, sve u glavi. Živi zdravi. Sve u glavi. Bogu hvala. Top. Tako da te povrede nisu ništa nepremostivo, samo ako čovjek ima jak mindset i ako pristupi tome ozbiljno. Ne može telo se oporavi ako sad ti u periodu rehabilitacije svako veče cirkaš, pušiš ili tako nešto, piješ previše kofeina, sve to usporava i ne daje telu vremena se odmori i oporavi. Da. A znaš šta mi još strava, to što si pomenuo, valjda, jedna dobra navika, to mi se pokazalo, vuče ostale dobre navike. Jer da kad kreneš na džicu, onda prvo standardno, prvo se popališ, kreneš da gledaš, pa onda borbe i sve to, pa onda hoćeš da malo ako smršaš ako imaš nešto viška ili hoćeš da ojačaš, pa onda kreneš u teretanu, pa onda kreneš da jedeš zdravije, pa onda hoćeš da kreneš da preskačeš blejanje, izlaske, gluposti, onda jedna ta navika povuče 100 drugih navika i to je strava, onako najprimenljiviji bazičan nivo kako jedno vuče drugo, jer džica je onako mnogo zarazna, onda ti pomogne da one stvari koje bi ti možda bile dosadne kao što je ishrana, da savladaš lakše jer imaš cilj i onda to bude strava. To mi je isto onako bila vredna perspektiva. Na svako ovo jiu-jitsu dobiješ dosta snage, dosta mentalne moći od treniranja jiu-jitsu. Mislim, pričali smo o tome više puta, ali također oni imaju i neke mane, u smislu što jiu-jitsu ti voliš da pomeneš. Tako je, volim da pomenem negativne strane. Ajmo negativne strane. Da je to escapism, u smislu da možda bežiš u jiu-jitsu i da ne rešavaš svoje probleme, nego samo da treniraš i da bežiš od realnih problema kao što neko, ne znam, uveče cirka, kao što neko igra igrice, umesto rešavaš svoj problem, ti ideš i treniraš. Tako da, volim da naznačim da postoje i jedna i druga strana, ali definitivno. Za nekoga ko se tek pronalazi na nekom početku svog putovanja, treba mu ta disciplina, trening i ta konstantno rešavanje problema. Jer to je nema srećnog, nema svetlog grala, nema srećnog mesta u džici da ti kažeš ja sam danas došao na trening i ja sad kao sve znam i sve će biti u redu. Do prve greške ili do prve frustracije kad krene da se dešava u sparingu, onda ti vidiš da tu opet ima nešto i zato valjda i kao i šah stalno te uvlači dalje, što više znaš, to si stroži onako i tehnički prema sebi, onda gledaš šta može da bude drugačije, šta može bolje, da li si ovu reakciju protivnika mogu da predvidiš, da li nisi, da li je ovo što se desilo ok ili nije, onda bude to još novi nivo ludila. Ali mislim da sam samo smorio, jer toliko jiu-jitsu sam hvalio unazad svih ovih godina, da sad bi zanimljivo više da... Da, sad je zanimljivo šta od mene valja. To. Da igram devil's advocate, djavolovog advokata, da nalazim mane. Ali mislim tako i treba gledati stvari u životu nekako. Ne treba previše worshipovati, slaviti nešto, nego uvijek treba gledati koje su negativne strane ovoga. Znaš, tu je meni recimo mindset koji mi je prijao da sam stalno na nekoj pozitivnoj nuli. Koliko god da nešto volim da mi je super, kao neutralan sam oko toga i dovoljno je, onako više sam pozitivno orijentisan, drago mi je što nešto radim, jer mislim da je tu baš ta emocionalna stabilnost koju učiš isto sa vremenom i koja dolazi s tim mentalnim, ono što Đoković priča, koliko brzo se vratiš kad te neka emocija zavoza. Povezati neko stanje i koliko se brzo može da se vratiš u neutralno stanje, da si fokusiran, prisutan sada i ovde, to je taj onako strava kvalitet kao te mentalnog endurance, odnosno mentalne snage, jer onda mi je to isto dosta da se ne pališ toliko lako na stvari. Prosto kad se desi nešto wow, dobro, super, baš mi je drago. Kad se desi nešto katastrofalno je kao sranje, evo te. Tako je. I to je isto, posebno za ljude koji su onako
dosta senzitivni i emotivni po svojoj prirodi, ono kakav sam i sam, i onda mi je tu bio veliki izazov da savladam, da naučim zapravo da kontrolišem svoje emocionalne reakcije na ono i na spoljne i na unutrašnje. Tu mi je jiu-jitsu možda i najviše od svega, ono, pomogla više od ono bilo koje knjige u psihologiji ili ono bilo čega, za posao posebno, ono prosto više sam naučio o ljudima i o biznisu i o principima kako ljudi funkcionišu kroz borenje i kroz džicu, nego kroz, ne znam, ekonomski fakultet i ono godine rada, da li u salesu, da li ono vođenje ljudi ili čemu god, ono baš je strava. Top. Super što si to pomenuo. Koliko ti je jiu-jitsu značila u tvom poslu, trenutno koji radiš? Pa sad, ono, hvala Bogu, spletom životnih okolnosti, trenutno sam u poziciji da radim u konsultantskoj kući, gde baš radim ono na svojim snagama. Radim sales, prodaju, dogovaranje s klijentima i tako dalje, sklapanje novih poslova i održavanje odnosa s jedne strane, a s druge strane imao sam baš strava priliku, baš smo prošle nedelje, držao sam liderski trening Awakening Your Warrior Spirit, koji je baziran na Jungovoj arhetipskom radu, o kako u našoj psihi zapravo, da li muškarca ili žene, postoje 4 neka arhetipa za naše zdravo funkcionisanje. Arhetip kralja, odnosno kraljice, arhetip maga, odnosno mađioničara, arhetip lavera, odnosno ljubavnika, odnosno ljubavnice i arhetip ratnika, warriora. I onda je strava kod svega toga jer svako od njih nosi neke kvalitete i neku svoju senku sa sobom. U kontekstu kralja, red, poštovanje, lojalnost i sve ono ostalo što svako od nas, to su one liderske prave karakteristike. S druge strane, laver je saosećajnost, mogućnost da se stavimo u tuđu kožu i ta onako nežnost i brižnost u odnosima. Imamo sad maga koji je onaj mudar, inovativan lik, to su oni naši kvaliteti pronicljivosti i warrior koji je doer not thinker, koji je suštinski gledano onaj koji pravi rezultate, preuzima akciju i kontre od onog što je u većinskom slučaju u današnjem poslovnom svetu izraženo. Ljudi što su na višim nivoima, hijerarhijski gledano, menadžerskim pozicijama i tako dalje, čak i u nekim preduzetničkim okruženjima, to više ulaze u svoj i znamo da je jaka bolest ovoga vremena, taj overthinking koji dosta preuzima. Ljudi su prosto nedisciplinovani u tom kontekstu svog uma. Onda već u sebi prave štetu time što su kao pametni nego koristi benefite. I onda se baš time i bavio liderski trening. To sam držao sa kolegom, vlasnikom same konsultantske kuće u kojoj radim i baš je bilo strava. On je dao liderski kontekst u kontekstu samog posla i upotrebe na biznis i tim realnim biznis izazovima s kojima se susrećemo u svakodnevici na nekom strateškom nivou, a s druge strane ja sam uključivo ljude u borenje, odnosno u neke aktivnosti da uče kroz iskustva i da dolaze do onih uvida kroz kojima mi godinama se kuvaju u nama kroz borenje, a da dolaze do njih na jedan brz i efikasan način, jer odmah dođu do uvide, onda posle vide, pa bilo je situacija, bila neka kompetitivna igra i sad sedi jedna dama i u trenutku kao, pa sad treba opet pa da, borbu sad radiš opet, pa misliš da će da sačekaju, da se ti odmoriš, da se nadišeš, pa evo nova runda ide, kreće nova borba, ona lupa i srce, šta ću sad, kako ću sad, ali to su neke male sitne stvari, samo delić koji izašao si na takmičenje, ali nas pita neko da li smo odmorni, da li nismo odmorni, imaš sledeću borbu. Tako da su to neke sitnice, ali zanimljivosti. I tako strava je. Mnogo mi je drago što ljudi počinju da kapiraju da te neke osnovne stvari koje su nam bliske u nekom psihološkom smislu, da se vraćamo na tu osnovu. Strava je telefon, strava je ChatGPT, strava su društvene mreže, strava je što je sve na klik, ali malo moj neki stav je da zaboravljamo da budemo ljudi i da se kakvi smo mi kad smo sami sa sobom. Znaš, kad sedneš sam sa sobom u sobu na sat vremena, bez ikoga, ičega, bez ikakvih distrakcija, kakav ti odnos sa svojim unutrašnjim, što mi je uvek mi je bila fascinacija celog života. To me i guralo neki lični razvoj. To je jako interesantno sad kako naći balans, jer ti definitivno treba da razmišljaš i treba da tinkuješ
Samo, dosta ljudi danas kritikuju to overthinkovanje, ali ti na kraju dana moraš da uradiš svoj inner work, u smislu da se posvetiš sam sebi i da provedeš dosta vremena razmišljajući. Da bi bio ono što jesi u stvari i da bi realizovao sebe u maksimalnom potencijalu. To, apsolutno se slažem, samo bih dodao možda deo da je u tom kontekstu strava alat, a mi malo zaboravimo. Jer onda to ono kao imaš čekić i svaki problem zakucavaš čekićem ekser i zakucavaš i kad ne treba da bude, kad nema eksera, ti samo zakucavaš. I onda sve pokušavamo da rešimo razmišljanjem. I onda to bude malo, a neke stvari prosto zahtevaju neke druge. Generalno je moj neki stav da smo slabo povezani sa emocijama ili ih bar loše procesiramo. Ili ih potiskujemo, posebno znaš i samo, muškarac na Balkanu, kao kakve ti emocije imaš pravo da imaš i sve ostalo, ili ih onako potiskujemo ili ih izbacujemo kroz neke vidove, možda čak i poroka, mogu da cirkam, pa ću ja sad tu, kao, to se cirkamo pa smo se opustili ti fazoni, a meni to deluje da nije baš, nisu se pokazali kao najzdraviji mehanizmi. Pa definitivno nisu, čim nove studije su pokazale da alkohol mnogo štetniji nego što smo ranije mislili. Da se fizičke promene na mozgu dešavaju od konzumiranja ne velikih nego malih količina alkohola na redovnoj bazi. Tako da, naravno to je privremeno, nije to ništa sad trajno i smak sveta. Znači on nije pio ove cedevite. Ove cedevite, da. Tako da, definitivno nije najbolji način, ali to je zanimljiva tema sad. Da se vratim na ovo overthinkovanje, mislim da je bitno kod overthinkovanja da se pristupi overthinkovanju kako god, bez straha, sramote i bilo kojih osjećanja, nego samo racionalno i da budeš spreman da sebe vidiš ono što jesi, da uvažiš i tu ranjivu stranu sebe kad razmišljaš, a ne da bude nešto što tvoj ego ne dozvoljava tebi da dopreš do toga. Da. I generalno sad, to je zanimljiva tema, pričali smo o tome isto više puta, ranjivost, koliko je neophodno da budeš ranjiv, jer nećeš moći stvarno da vidiš sebe kao ono što jesi, niti da dopreš do onoga, do svog maksimalnog potencijala ako ne uvažiš i tu stranu sebe. Da, pa znaš kako, da, to što kažeš, dosta smo već puta pričali, a opet nikad dosta. U kontekstu šta je meni najviše tu značilo, kao da sam se negde stideo, odnosno bilo mi je bez veze da pokazujem svoju stranu na koju sam suštinski najviše ponosan. Ne znam sad, Draga mi je trudna, sad ulazi u 9. mesec, hvala dragom Bogu i sad kao kako ja da se ophodim drugačije prema njoj nego sa maksimalnom ljubavlju, nežnošću i razumevanjem, jer bukvalno vidiš kreira se nov život u njoj. Onda s druge strane imam, ne znam, Kera, malog Maltezera koji je mnogo smešan je kao bioskop i onda te neke interakcije sa najbližim članovima porodice i taj vibe koji se gradi, ta opuštenost, neposrednost, onako prirodnost i ta opet nežnost, zašto taj vibe ne bi mogao da prenosim i na, ne znam, druga s treninga, kolegu na poslu ili nekog poslovnog saradnika, da prosto samo be normal, to mi je tako prirodno i normalno i valjda kao što se čovjek više oslobađa tih iluzija i tih ograničenja, šta moram da budem da bi neko drugi bio srećan, to ti je lakše da budeš sad sam ovo što si rekao, brate, to me rastužilo, osetio sam da me možda ne ceniš na adekvatan način i kao nemam problem to da ti kažem. Da. I kao mislim takve stvari samo mogu da unaprede ljudski odnos, a ne da si ti si kreten, kao jer mislim ako te neko posmatra da si kreten zato što komuniciraš šta se dešava u tebi, znači ti takva osoba ni ne treba u životu. Fair. Jer onda si u fazonu šta bi bilo da je ne daj Bože neki problem ili nešto ti ta osoba stvarno zafali, a zatreba ti ne možeš da popričaš s tom osobom na bazi nekih realnih životnih stvari otvoreno bez osude, jer malo mislim da svi radimo na tome, ja sam mnogo prvi radio na tome kao da
ne kategorišem stvari, nego pustim ono, stvari su takve kakve, ja sam posmatrač i to je što je sad. Mogu da imam stav o tome, ali to je samo moj stav. Da. Tako da to je neka priča vezana za ovu ranjivost. Super. Pa da, mislim, razmenjivali smo ove klipove, interesantna mi je ta priča o senci Jungovoj. I ono što mi je bio zanimljiv detalj je, mi uglavnom projektujemo one strane sebe koje mislimo da svet želi da vidi. Većina ljudi tako funkcioniše, mislim, svi tako funkcionišemo u nekoj meri. Znači, ti u nekim situacijama moraš da budeš reprezentativan kad se pojaviš pred 200 ljudi, ako si u nekoj konferenciji, sve to, ti sebe prezentuješ u najboljem mogućem svetlu, naravno. Dok u toj senci sakrivamo neke možda i negativnije osobine o sebi. Znači, neke koje možda nisu toliko reprezentativne, ali ono čega se možda najviše i plašimo pokažemo je taj neki skrivene dobre osobine. Bravo, to je mnogo dobro. Toga se još više plašimo da pokažemo nego svoje loše osobine. Da, bravo, dobra poenta, jer negde to što si rekao za negativne, kao podrazumeva se da, mislim, čak se ni to ne podrazumeva, nego mi onda upadnemo u trip da krijemo od sebe, kao ne bi ja mogao ne bi ja to nikad uradio. Znaš, onda kad iskreno popričaš sa sobom, kao šta to stvarno ti ne bi nikada uradio. Da. I u kojoj situaciji to nikada ne bi uradio, onda to malo krene da pada u vodu, a s druge strane još je možda, što kažeš, veća potrebna snaga da budeš da zaista da kažeš nekome kao, ne znam, nije nešto u skladu sa mnom, ja mislim da ti možeš bolje ili ovo ili ono, da osobe prosto, ljudi nisu navikli, danas mi je apsurdno, pomogneš, ne znam, babi na ulici, preneseš nešto, ona se izbezumi, kao, šta se ovo desilo sad? Valjda su ljudi odvikli malo od toga i kao da se možda u nekom kontekstu i sramimo tog lepog. Tako je. I to ti kažem, ono što sam ja zaključio gledajući neke klipove, slušajući o Jungovom razmišljanju, da se više stidimo svojih možda nekih skrivenih najboljih osobina, nego što se stidimo svojih loših osobina. Da. I to je zanimljivo kod analize sebe, kad radimo taj inner work, kad ulaziš u sebe i razmišljaš, dosta interesantno. Mislim da to dobro provedeno vreme, samo ne treba fokus biti da odbraniš sebe, da se stidiš i da odbraniš sebe u tim situacijama, nego treba objektivno da analiziraš sve što ti tvoje telo govori, sva svoja osjećanja, koja ti dobiješ, signale iz svog tela, objektivno da analiziraš i da vidiš šta je poruka, a ne da odbraniš sebe da si ti bio perfektan u svakoj situaciji ili da odbraniš sebe od tih osjećanja koje osjećaš, da ih opravdaš da nije to ono što ti tvoje telo stvarno osjećaš, bravo. Što zapravo osjećaš, da. To je deo prvo prihvatanja, jer to je baš top, kao meni je to bio izazov dosta veliki ranije da prihvatim da osjećam šta zaista osjećam, kakav mi je, da uđeš u sve delove svoje svesti, onda posle kako počneš da ulaziš, posle kako tu izgradiš neko opet samopouzdanje, koliko god bilo labavo, jer uvek ima nešto novo što nisi, neki deo sebe koji nisi još, kamen koji nisi okrenuo, onda postane strava jer počneš da kapiraš da šta god je u tebi, da kad tad to će doći. I nemaš od čega da se sklanjaš ili sakrivaš, samo jump in i šta ti Bog da, znaš. Tako je. Znaš, i taj mindset ti mnogo pomogne da kasnije, jer kao ako na nešto možda utičeš na taj, što kažeš, inner work, znaš, da ti znaš da si uradio šta je do tebe, da upoznaš sebe, onda šta će sad život dalje da te baci, šta će da ti da, to je već onako neka šira priča. Pa jeste, i nekada treba se fokusirati na tu autentičnost koju ne možeš da dobiješ bez te ranjivosti. Da. I da se ne opterećuješ previše ni rezultatom. Da, i to je baš strava, to mi je isto bilo baš strava, da učim kroz takmičarski sport, da se ne opterećuješ rezultatom, već da radiš nešto zarad toga što voliš to da radiš i zarad toga što težiš nekom razvoju. Da. I to je tu je stvarno sazrevanje, to je stvarno počelo da mi se dešava u kontekstu toga svega magija, jer kao
Pa ne radi se na kraju ni uopšte o pobeđivanju. Pobeđivanje je samo neki produkt svega toga što ti radiš na način koji to sve teče, znaš. Tako je, da. Mislim, ja bih volao da pobedim, svako voli da pobedi. Pa, naravno. Ali, na kraju krajeva, uopšte se ne opterećujem time, ako imam neki cilj mi je da budem najbolji što ja mogu da budem. Da. Nije mi cilj da budem, ne znam, u 100 najboljih u svetu, u 1000 najboljih u svetu. Samo mi je cilj da budem ono što jesam i da nastavim da težim ka tom cilju da budem što bolji. Da cepaš to, da. A znaš šta mi još, i šta je još veći apsurd? To isto kapiram da onako, što više si spreman da odeš dalje od svog cilja i kogod ga hteo, da ga pustiš sa strane i da se ne vezuješ za njega, to možeš više da radiš i da uložiš sebe baš da se to desi. Jer ljudi se često udave u toj želji, u tom strahu da nešto ne propuste, da nešto ne krene po zlu, da ovo, da ono. Jer to mi isto mnogo kontradiktorno. Ono. Što odeš dalje, došao si bliže zapravo. Tako je, ali makes perfect sense, jer ti ne ulažeš energiju da kontrolišeš stvari koje su van tvoje kontrole. Van tvoje kontrole, da, bravo, tačno. Jer onda samo radiš šta je do tebe. Da li je to trening, da li je to posao, da li je to bavljanje neki to ono kao u odnosu si, znaš, i kao šta ja mogu da uradim u partnerskom odnosu s mojom ženom, kao pa šta mogu da budem najbolji što mogu da budem, da imam neke granice koje sam postavio i da sve ostalo svakog dana dajem sve od sebe za taj odnos. I to je to. Šta će biti tu ishod? Pa jel sve na meni? Pa nije, pobogu. Nešto i na toj osobi, nešto i na dragom Bogu koji nas je spojio i na milion drugih okolnosti koje mogu da se dese. Jel, na kraju kad to negde bar delom počneš da primenjuješ, olakšaš sebi mega. Pa da, to je taj princip koji ja stvarno primenjam. Predaja u stvarima koje su van moje kontrole, borba u stvarima na koje ja direktno utičem. Da, to. Ali taj princip, mislim da se ne primenjuje samo u poslu i borbi, mislim da se dosta može primeniti i umetnosti, pogotovo što smo pričali za autentičnost. Jer sad ako bi ja, ne znam, teo da nacrtam nešto ili napravim neki video, ako ja sad razmišljam, sad, ako ne znam, Žika vidi ovaj moj rad. Biće sranje, kao naplivat će me, biće bez veze. To, reći da je jezivo. Ovo će mi reći da je gej. Znaš, tako da ako šta smem da radim? Šta smem da radim, da. Tako da najbolje je da radiš ono što jesi i pustiš neki iskreni proizvod svog unutrašnjeg rada se ispolji na tom delu i tako ćeš dobiti ličnu satisfakciju. A s druge strane, mnogo je veća šansa da će se i nekom to svideti. Jer će mu se iskreno svidjeti jer je tvoj iskren rad. Tako a nije tu kao, super si se uklopio u ono što bismo mi voleli da očekujemo od tebe, a ni mi ne znamo zašto to baš očekujemo, ali to bi tako trebalo da bude. Jeste, jer će ljudi ceniti tu autentičnost i muda što si uradio ono što si hteo i to napravit ćeš bolji proizvod. Napravit ćeš nešto što je stvarno, a ne nešto što ti praviš iz očekivanja da će se dobasti drugim ljudima. Da, strava. Jer to si, dopalo mi se baš i poenta, kako je potrebna za tu autentičnost, koliko je potrebno da si spreman da se polomiš. Jer sve što novo radi, znači da to već ne rade svi i svaki pokušaj da se kreira nešto što, nije sad to da li je kreirano, svaka ta kreativna crta kreacije, stvaranja zahteva i neko uništenje nečega staroga, u svemu tome imaš apsolutno neizvesnost, jer kao ja sad testiram da li će meni da čučanj ako budem dizao tegove teške 2 godine, da li meni stvarno doprinese moju jiu-jitsu toliko. Koliko sam ja uložio vremena, energije u to. Da li će meni gledanje instructionala i sedim u sobi 5 godina i vizualizujem po 3 puta u svojoj glavi jednu pa drugu stranu nekog principa u nekoj tehnici, da li će to stvarno primeniti, a onda tu je sad ta kombinacija vere i ovog i onog, pa nešto ide bolje, pa ide gore. Pa... Tako je. Jer najverovatnije da neće. Da. Mislim, kad objektivno razmišljaš, zašto bi ja bio neko kojem bi ovo donelo neki veliki rezultat? Svi ovo rade, svi ovo gledaju, svi se cimaju. Zašto ja? I taj koncept da jednostavno se prepustiš i da uživaš u procesu i da veruješ je ono što dovodi do rezultata. I to ti onda kad tu hrabrost dobiješ, onda dobiješ hrabrost i da dobiješ rezultate koji nisu možda očekani. Jer uvijek možda kažeš, kao to ti je
to sve već znaš ili ovo je ono, zanimljivo je kako što dublje ulaziš u tu neizvesnost, to te više lupa, a to si ti hrabriji da uđeš još dublje i da i se vratiš. I to mi je isto strava, kod ono, stalno te vuče nazad, kao džica, ono, nije bilo trening kao, sad sam zadovoljan, sad ono, top zadovoljan sam, meni je bilo lepo na treningu, srećan sam, ali onda opet dođu neki novi, a na čemu sad mogu da radim, koliko je sad ovo, ono, bez veze i to. Tako da strava. Jest. Tako, kako bi je rekao da je današnja jiu-jitsa različita od jiu-jitse iz vremena kad smo krenuli treniramo? U smislu i klubova i ljudi koji su prisutni i tehnika i sve. Strava pitanje. Pa sad mi deluje da postaje čak deluje i mainstream, što je možda i dobro zbog MMA je sigurno pogurao i uopšte ovaj internet revolucija u kontekstu društvenih mreža, da možemo sad svako gleda nešto na telefonu, ali generalno mislim da to je bila kultura tough guys ranije, tough guys i weirdos, to je bilo, tako se ja sećam. Ili si neki polukriminalac, ili si totalni štreber, dijabola, ne znaš gde ćeš sa sobom i onda ideš na džicu. I onda u tom kontekstu... Dobro, ostalo je danas slično, samo je manje tough guys, a više weirdosa. Da, više weirdosa, ali opet imaš i kao i polu kao legit sportiste, imaš, ne znam, judistu koji se povredio pa je tu došao, ili imaš neko ko hoće da bude aktivan, kao da malo očvrsne i sve to, što je opet strava, znaš. Ali to mi je neki osnovni vibe. Pa jeste, sport je dobio na popularnosti, dobio je više poštovanja od javnosti, tako da, što kažeš, i više neki legitimni sportisti koji završavaju svoje karijere, imaju neke drugačije ambicije, dolaze u jiu-jitsu, što ranije nije bio slučaj. Ranije su samo ekscentrični ljudi. Da, i sad imaš čak mi se sviđa na svetskoj sceni što rvači počinju da kopaju po džici, pa sad CGI-u što su bili olimpijski kalibar rvača, to mi je baš strava, znaš, jer jedino MMA i on je mlad kao sport, ali sport, ajde da se ugledamo na nešto što razbija kao, ili što je judo kod nas, na našim prostorima, ili što je rvanje na zapadu, prosto je kao strava, rade ljudi nešto, zna se šta je profesionalizam, odnos prema sportu, prema radu, prema ishrani, oporavku, fizičkoj spremi, snazi, kardiju, tehnici, sve ima neko svoje mesto, što mi je strava, jer u tom kontekstu inovativnost u džici nije teška jer smo mnogo low level i onda samo gledaš šta drugi rade dobro i gledaš kako možeš da adaptiraš te neke principe na svoj trening, što je strava. Aha, kako misliš low level? Pa low level u smislu nerazvijeni smo na sportskom nivou, u smislu kao koliko je spreman fizički, koliko je razvijen na svim skalama na kojima jedan sportista može da bude razvijen jedan, kao rećemo, elitni grepler, spram toga koliko je spreman jedan elitni rvač ili judista. U kontekstu snage, brzine, oporavka, heart rate-a, ishrane, procenta masti, šta god to bilo. Onako, daleko smo hobistic based. Jest, da. Ali dobro, mislim, uglavnom i dan danas više jiu-jitsu privlače ekscentrike, ljude koji su neko drugačiji i posebni. Mislim, dobro, posebni sad, svi smo mi na neki način posebni, ali možda više štreberski u tu populaciju, neko ko voli da mnogo uči. Jest. Mada, ono što je problem kod jiu-jitsa bio je što ti, barem ako treniraš rvanje, ti možda razmišljaš o nekoj stipendiji, o nekim normalnim benefitima. Dok jiu-jitsu su baš weirdosi trenirali samo. I ljudi koji su htjeli da se pripreme za MMA. Da. Tako da, mislim da je bilo potrebno tada, a i danas, da imaš jak tip ličnosti, da bi dolazio na jiu-jitsu, da te neko konstantno melje i da ti znaš da ti od toga nemaš apsolutno ništa. Da. To je jedna od dilema koju valjda svako ima, da li ću ovo, sve me boli, šta da radim, da li ću stvarno da nastavim ovo da radim i da nikada verovatno ne dobijem ništa od toga. Niti pare, niti osim toga što sam srećan i što razvijam neki skill koji opet malo verovatno da ću neko kao sad uzem da napakujem neki back sankaku nekom na ulici i da ga zadavim i da mu polomim
ruku kao, jer je onako apsolutno u tom kontekstu koliko je korisno, toliko i neupotrebljivo zbog svega sveta u kome živimo i onda kao šta ja s tim da radim, ali da, baš je specifično za tipove ljudi koje privlače. A nadam se da će se promeniti te stvari i da će novac početi da dolazi u sport, što mislim da sad i počinje da se dešava onako, ali kapiram da to onako više institucionalna stvar. Nije samo na nama pojedincima da to radimo. Da, definitivno. Što se tiče tih uličnih konfrontacija, mislim da sama ideja da ti imaš alternativu, da ako dođe do nasilja, ako razgovor ne upali, ti daje dosta samopouzdanja. Razgovor ne upali. I onda jednostavno neće neko da ne nanjušite kao žrtvu neku. I neće tebe da izabere za problem ako neko hoće napraviti problem. Da, i to mi se sviđa kao perspektiva u kontekstu, ajde sad ću biti malo delom vulgaran, ali u kontekstu kao što se među ženama gleda koja žena ostavlja lepši utisak u svom estetskom prikazu, tako se i među muškarcima na nesvesnom nivou gleda koja je dominantniji u potencijalnom kontekstu konflikta. I onda to koliko god mi bili svesni ljudi i sve ostalo, to je ostalo negde upečaćeno dosta, kad vide ljudi, odnosno osete u nečijem prisustvu taj stav samopouzdanja iz nečega što si navikao prosto na konflikt, na konfrontaciju, da se stalno s nekim tim onako mukama baviš. I onda to kapiram da nekom čoveku koji ima problem sa disciplinom ili ima problem da se uopšte pokrene, to apstraktno totalno, kako ti ideš tamo da te lome nepotrebno 3-5 puta nedeljno, koliko već. Jeste, da. Mislim, sad kad pogledaš te perspektive, kad pogledaš jiu-jitsu ljude, oni se uopšte ne trude da budu tough. Da. Čak baš suprotno, totalno su autistični, jel tako? Tako je. I sada, zašto pali to da ta energija uplaši ljude? Baš zato što je autentična, jer oni ne pokušavaju da simuliraju izgled nekoga ko je opasan, nego jednostavno samo tom autentičnom energijom i time da nisu u strahu od konflikta ako do njega dođe, tom energijom odbijaju nasilnike, da. I isto kao što je umetnost, ako je autentična, prolazi bolje nego ako pokušavaš nekoga da zadovoljiš svojim radom. Tako isto verovatno i tim konfrontacijama. Jednostavno, tvoja autentična energija koja je puna nekog pasivnog samopouzdanja, da ga nazovem tako, dobro, je mnogo više zastrašujuća nego uvrede i glasan govor ili šta već. Tako je. I baš ima poentu, jer to je onda, što kažeš, autentičan. Da, strava, samo bih dodao još jednu stvar, da imamo malo tendenciju sa tom jiu-jitsom, koliko je baš strava i koliko privlači različite ljude, da mnogo ide u neku bullshit jitsu i da smatram da tu treba da postoje neki regulatorni parametri u tom kontekstu, jer kao super je samopouzdanje, ali gore od nemanja samopouzdanja je lažno samopouzdanje. To je Ćosa nam uvek pričao i 1/1 je tako, jer lažno, ako si ja sad naš plavi pojas tripuje, naučio je Amerikanu, trenira godinu dana i osjeća se da je ubica, razumeš, sad mršti se Tysonu i ti fazone, to je meni, mislim, sad nevezano u kom mi sad kontekstu pričamo, ni u kakvoj konfrontaciji, nužno nego u svakodnevnim okolnostima, to ume da bude malo i kritično u kontekstu koliko se ljudi zanesu u svemu tome, ako nemaš neki kontrolni mehanizam. Meni su takmičenja zato, to smo pričali više puta, meni su takmičenja strava kontrolni mehanizam za šta god radiš, jer u kontekstu jiu-jitsu nemaš sad kolena, laktove u glavu, potrese mozga i to, pa da kažeš neću se takmičiti zato što život možda mi bude ugrožen, imam da hranim porodicu i to. Tako da mi je strava za neko ko trenira posebno duže, da bar malo izađe na neko takmičenje i da se tu malo da uvek testira svoj sharpness u svemu tome što radi. I tu smatram da se taj duh i da se ta energija konstantno obnavlja i da se vraćaš sebi, da ne bullshituješ niti sebe, niti drugi oko sebe. To mi je isto perspektiva
da dodam, ako, što se kaže, Da, ako se pitamo, već da dodam i taj deo. to. Playing devil's advocate. Da, zato što negde kao, znaš imaš boks kao, pa znaš, uvek će te neko onako, prirodno je, klepit će te. Ako imaš džicu, ti možeš sad da napraviš sebi okruženje, da to sve kao strava i da se ložiš da si neki borac, to je meni još opasnije nego... Da, mada iskreno nisam pretarano primetio, ali sigurno da ima takvih ljudi, da. Jer ako se plavi pojas kod nas u klubu, život ti nije dobar, mislim. Ne, ma naravno, dobro, to je opet... Jer ima ćeš hoći da ništa ne znaš i dalje, jer ima svi da ti dalje melju, da. Tako je, ali zato što mislim da je to opet i do kulture džima, jer u kontekstu ako je mnogo ljudi koji dugo treniraju i koji su tu, onda će tu i sam kvalitet i nivo biti mnogo drugačiji nego random neki klub tamo gde ljudi dolaze hobistički popaljeni su dosta i ima ih ne znam, njih 10, šta znam. Samo da kažem publici, dobri smo mi prema našim ljudima, nemojte brinete. Ne meljemo stvarno nekoga, mislim, meljemo, ali sve na sportskoj bazi. Nemoj da privlačiš više nju kamere, molim te. Ono što hoću da kažem, da imamo mnogo brown i crnih pojaseva, jer realno ne možete da nabuđite ego u borbi sa njima, jer će vas na lep način dobiti. To sam teo da kažem. Da, ali taj lep način je higijenski i onako i dobar i što su ljudi prijateljski orijentisani, a delom je da svi jesu, ti, to su uživanje borbe, jer ti kroz samu borbu možeš da učiš i odmah da pitaš šta ti se desilo, šta i kako, i to je strava, jer tako svi učimo na kraju. Mnogo je manja šansa da će vas povredi neko ko je brown i crni pojas, nego neko ko je došao zajedno sa vama, koji je isto početnik, kao i vi, ako dođete u neki novi jiu-jitsu klub. Ako je normalna priča, jer iskusni ljudi znaju kako i koliko sile da primene u bilo kojoj situaciji. A početnici su jezivi. Početnici su jezivi, da. Jeste. Mislim, ja kad radim sa početnikom... prenese malo onako taj, kao, environment setup, da daš i neka pravila ponašanja, ovo da, ovo ne, zato što to i to je tako i tako, jer ako nema toga, bude baš koleno u zube, skače, lakta se, đilita, baš bude nekako... Pa da, i to koleno, usta, ne znam, lakat. Ok, puće ti usna, puće ti brada, ima da krvariš, nije smak sveta. Ono što je problem što kad se rade poluge na kolena ili tako nešto, dobro, to tako. Ja moram početnika da ne zaključam previše, jer moram predvidjeti da će onda cimne u pogrešnom trenutku na pogrešnu stranu. To tek. I onda moram da mnogo labavije hvatam poluge kad radim s neki ko nije dobro, i to legitimno, to ćeš negde svakoj raditi, jer to je opet i tvoj razvoj, ali onda s druge strane, ako se u nekom rvanju nesrećnom, bez da se zna da se padne skopča, nešto padne, pukne koleno, nadaj Bože nešto, to su onda katastrofalne stvari, znaš. Jeste, no. To su onda katastrofalne stvari. Tako je, da. Ništa, Luka, ali bi dodao još nešto? Imaš neku temu još koju bi pokrenuo? Što se tiče tema, pa nema šta. Super smo poziciji što se tiče ovog sporta. Meni je ovo strava, preduzetničko iskustvo, učenje džice i guranje nje posle svih ovih godina i onako tu stalno volim sebi da postavljam neke ciljeve. Evo sad imamo ovo takmičenje, pa taj trials, pa ako Bog da još neke stvari posle toga, ali da, strava je. Mene uvek motivisalo to gde je taj kao najbolji performans koji ja mogu da doživim i imam, bilo kad on bio, koji je moj peak performance kad je ova džica u pitanju u kontekstu, i onda smatram da nisam ni blizu toga, da će tek u narednih 5-6 godina tako nešto doći kad se sklopi vrhunac i fizičke spreme i iskustva i tehničkog znanja i svega nečega, tako da to mi je onako beskrajan izvor motivacije, a opet mi ovaj sport daje mnogo kvalitetnih stvari za sve ostale oblasti života, tako da gde god na koje god mesto ga stavim, bio na prvom ili pri vrhu, uvek je prava stvar, tako da nema greške. Jedan lep način za lični razvoj. Top. Ja sam jako zadovoljan kako se razvija jiu-jitsu kod nas u Srbiji. Mislim da naš klub Old School i Ten Planet imamo dosta potencijala da
da razvijemo još i da ćemo napredovati sve jače i jače, polako krenuti da pravimo rezultate na internacionalnom planu. Tako da ljudi, ko hoće, dođite kod nas u Old School, posjetite isto drugare iz Stand Planeta, vidite da li vam se sviđa, niste obavezni ništa da platite, dođite na nedelju dana, probajte, vidite kako vam se sviđa kod nas u Old Schoolu. Dodao bi još jednu stvar, sad kad si pomenuo baš temu, ono što smatram šta bih baš pohvalio i šta smatram da nam mnogo nedostaje svima, to je u pitanju zajedništvo na institucionalnom, na nivou same države, i smatram da je baš postojanje mnogo klubova u ovako maloj sredini, koliko je dobro zbog razvoja, toliko je loše, baš ako pričamo o tom nivou takmičenja. Jer kad uzmemo podatak da prethodnih 10 ili 15 godina na tom istom trialsu niko sa Balkana nije došao ni do polufinala, mi imamo mnogo veći potencijal i talenat u tom kontekstu, ali smo se mnogo podelili i izdelili kada su u pitanju klubovi, strane, jer je tu, valjda zato što je hobistički sport, pa ljudi ne kapiraju da mnogo bolje rezultate možemo da pravimo ako imaš 4, 5, 6 klubova u Beogradu ili 10 klubova u Beogradu koji imaju ljude koji se aktivno takmiče, koji bi trenirali zajedno, razvijali se i tako dalje. Tako da u tom kontekstu ne bih nikoga isključivao, čak bi pre uključivao i u kontekstu na nivou onako i države i reprezentacije i na nivou prosto razvoja, jer pa ljudi, smešna je priča, ti izlaziš na jedan trials gde izlazimo u kategoriji, imaš 60-70 ljudi u kategoriji. Jedan čovjek je uzeo medalju, jedan čovjek ide na neki svetski nivo. I sad kao, nije li to dovoljno teško da bi mi rekli, ovaj neće da trenira sa ovim ili onaj neće da trenira sa onim. Što smatram da je, onako od sebe prvo polazim, koliko je potrebno da smo svi, da idemo po klubovima, da dolazimo jedni kod drugih, da treniramo, da delimo ta znanja, da pomažemo jedni drugim, jer na kraju legitimno mi ako se neko zadovoljava da je najbolji klub u Srbiji ili ako se neko zadovoljava da je najbolji takmičar na lokalnom takmičenju. Ali ako pričamo o nekom evropskim rezultatima i svetskim, tu smatram da je potrebno mnogo veća saradnja. Tako je. Ja totalno podržavam ujedinjavanje i saradnju između klubova. I mislim da treba da ostavimo taj neki old ways i da se prilagodimo, pa nije to ni novo vreme, to je više zdrav razum. Pa da. I mislim da za to nije kriv taj hobistički pristup prošlih generacija, više srpski način razmišljanja. Možda i to, jer nije svima možda Srbija ispred svog ega i svog doživljaja stvari. Onako, koga god možeš da razviješ, koga god možeš da pomogneš, baš ti da doprineseš, uradi to, nemoj da si seronja, prosto. Realno, da. Da, nadam se da će još to biti i mnogo su bitni odnosi sa svima, prosto mnogo su bitni odnosi sa svima i mnogo me raduje ovo takmičenje sad u Pioniru, očekujem pozdrav za Brkića ekipu, očekujem da će biti strava i produkcija i deluje mi da će biti pravi način da se pokaže kakav nam je jiu-jitsu sada i kakav je kvalitet i sve to. Slažem se, to je zajednica i svakako treba da imamo saradnju sa svima. Ja nikome nisam u lošem odnosu ni sa kim i svima su otvorena vrata ako hoće neko dođe, sprema se takmičenje, uvek možete doći u Old School da se rolate sa nama, tako da to je uvek bila moja politika. Takođe za mene i volao bi da se još krenemo da radimo na ujedinjavanju kad je u pitanju i neka ajde rećemo, reprezentacija u grapplingu i sve to, da se stvarno pomažemo i za ta evropska takmičenja. Slažem se. Ok, to je to. Ništa ljudi. Instagram, Old School BJJ Belgrade, Facebook, isto naćete nas lako, imamo sajt bj.rs, tu je moj broj, možete me pozvati ako vam trebaju neke informacije, ili slobodno samo dođite na trening pa se vidimo. Takođe, da se razumemo, ako vam je neki drugi klub blizu, krenite tamo, trenirajte, što više ljudi se aktivira, to će nam značiti, jer kroz par godina imat ćemo još novih ljudi koji će da doprinesu
srpskom BJJ-u, našem sportu. To je to. Luka, čast i privilegij imati te u klubu. Hvala ti što si nam doneo tvoje znanje i iskustvo. I to je to. Idemo dalje. Hvala tebi, Obi, na gostovanju ovde i na lepom okruženju u kojem mogu da se razvijam. Tako da, i dobrom zazanju. To. Ništa ljudi, vidimo se. Uživajte. Ćao.